je za pode, iza pode, kad juriš po putu, svaka želi da ga mazi bar minutu. Zdravo ljudi dragi i dobrodošli na novoj epizodi od Ducky Life. Ja sam inače Darko Tatu, ali ovaj kanal mi se zove Ducky Life, zato ne mere se zvat sve isto, jebi ga, moraš malo mijenjat ono imena, znaš, da bude ono malo nešto cool, fancy. Upravo sam krenuo ovaj, gdje bi mogu da krenem nego na posao. Znači, rekao sam vam prošli put u onom videu Život u Švici da se ovdje samo rinta i lomi kičma. Evo sad baš da vidim da li mi je stigao klijent. Nema je još, aman kasni. Danas sam mislio da vam ispričam nešto možda interesantno za vas. Nadam se da će biti interesantno. To je kako sam ja postao tetovažir, ili kako postati tetovažir. Prije nek što počnem, znači uvolite se vi slobodno, malo ono, lezite, malo napravite sebi komodno, ovaj, kliknite dole na subscribe i lajkujte već i ovaj, uživajte. Prvo, kao uvijek, da se razbudimo malo kavurne, znači ništa bez kavurne jutarnije, jel tako, Stormtrooper? On je inače iz Star Warsa, Star Wars je rat zvijezda i o tome ću isto napraviti neki video zato što je to mnogo cool. I evo, stigao mi klijent, to mi je sestra inače. Halo. Rođeno, isti otac, isti majka. Ista majka. Prvo malo kavurne, ono da dođem u sebi. I poslije će da joj nastavimo molice na leđima, ima nešto kao Anđela 2 neka sa krilima i to valja malo ispumpt. Et, ovo smo započeli prošlog puta, dva anđela kao jedan dobri, jedan loši, što se drže, maze, ovo malo neke ptičurne što lete okolo. I sada ćemo da nastavimo barem ovo krilo tu da se završi, da liči ovo na nešto. Znači da počnemo mi cvrljat malo ovdje, a? Je spremna ti? Ne. E, to je to za danas ljudi dragi. Nije još gotovo skroz, valja još malkice detalja i bijele boje i još malo crvene i plave. Ali za danas je dosta. Stave list cvjušnju. A? Namučila se. Drugi put nastavljamo malo dalje kod nje da završimo to napokon. Znači ima još možda neki sat vremena i to je to. Sad čekam iduće klijente. Znači da počnem ja pričat svoju historiju. Prvu tetovažu sam imao sa 14 godina. To beše ovo ovde. Kao neka guja zmijurna. Ali izgleda više kao zmaj, jebiga. Ovaj, čovjek me ništa nije ni pitao koliko imam godina, samo kao daj pare i pići, neki ilegalac beše. Od malena sam uvijek crtao, volio sam da crtam, crtao sam stripove, Pokemone, Dragon Ball i tako bio sam mali buca, debeljko, nisam imao društva, nikoga i sam sam blejao u kući crtao. Ali vidiš, sve se isplati jednoga dana u životu. I od uvijek sam htio da radim nešto sa crtanjem, da crtam stripove, da zarađujem tako, da napravim posao od toga. Crtane filmove i tak to, to mi je uvijek bila životna želja, jest i dan danas. To mi je neki cilj da napravim jednog dana svoj strip i crtani film. Jet set, kako sam upao ja u tetoviranje, znači, htio sam da tetoviram sebi jednog Feniksa. I tražio sam jednog tetovažera, majstora, što će to da mi uradi. Međutim, bilo gdje sam bio, ono kao, ajde nacitaj mi malo ovo, ono, neko u tvom, vašem stilu, tam vam, ali niko nije htio, niko nije, ono, nacrtao to što sam ja želio. Jesam ja nacrtao sam, ono, plus minus, ali da mi on napravi još, ono, u svom stilu, jer to tražim kad odem kod tetovažera, da mi čovjek napravi nešto malo u svom stilu. Niko nije imao neki svoj stil, nešto ono sasvim bez veze
I tako da sam tražio, nisam našao ništa. U to vrijeme sam radio u nekom lageru. To je nešto bilo bez veze, znači ko robot si po cijeli dan, pičiš lijevo, desno, neke elektronike tamo, ono, struju, one, što se ušteka i te pizdarije. Neke žice tam vam, pa neke role, pa nešto, ono, šta ima sve, neke one šipke i to tam vam. Znači, stavljaj to na paletu, paku i onda ono šalji da dođe kamion po to. Znači, cijeli dan od ranog jutra do kasno lomiš kičmu tu, ono, pičiš tam vam lijevo desno, baš si ko robot neki bio. I sve sam razmišljao, evo te, pa zar je moguće to da radim do kraja života, znači, uopšte nisam imao neki cilj, nešto u budućnosti, čisto sam hteo ono da radim da bi zarađivao nešto. Ali što sam bio nesrećan, onda kad beše tog jednog dana, baš sam bio pakovao tamo neke one štek doze, nešto. Kad eto zove moj brat stariji, on se baš tetovirao tu kod jednog lika u blizini i radio nešto na leđima nekog anđela i tako išao stalno kod njega. Zove on mene, ja se javim, ej, alo brate, evo me tu na poslu, ovo, ono, kaže, ej, slušaj, ovaj što mene tetovira, on prima učenike. Kad sam ja to čuo, rekao, ujebote, pa, to, jarone, pa, kako meni nije došla ta ideja nikad. Zato što nisam nikad ni razmišljao o tome da postanem ja nekako tetovažer. Uvijek je to nekako bilo za mene neka misterija, misteriozno, nešto ono, ko su ti ljudi, neki kriminalci, šta ovo, to je sve nešto ilegalno, ovo, ono. I kad sam čuo ovaj da prima učenika, ja sam rekao, more, to ću da probam, svakako hoću jednu tetovažu, ajde odem ja kod njega da vidim, da se upoznamo čisto onako. Dan kasnije sam odmah pozvao u onu firmu gdje sam radio, ono sranje, i rekao sam, čao ljudi, ja vas napuštam, ja sad postajem tetovažer. Svi su mi se smijali tada, ha ha, nemo toga ništa, ti šo završ na ulici, nema toga, ti izdrugeraš, ti si ovo, ti si ono, pm. Sad kad su vidjeli ljudi da ima tu dobre kinte, svi čute nešto mirni, čudo. Tako upoznao sam tog čovjeka, bio je neki onaj žabar, ovaj Španjolac, pola, stariji čikica od mene, neki 11-12 godina. I on je držao taj studio ovdje u blizini već oko 15 godina i dobro mu je išlo, znači imao je klijente, svaki dan su dolazili. I tako to, onda sam ja pokazao šta hoću i on je meni tak crtao mi je 3 puta dok sam ja bio zadovoljan. To je ta tetovaža, beše što sam radio kod njega, Fenix. Izgleda malo bez veze, et neke crte, ovo ono, iscvrljano nešto. Ali to je bio onda taj stil što mi se svidio i hteo sam čisto ono zbog značenja. Fenix, ono, podigao sam se iz pepela. Zato što sam bio baš u sranju nekom i tak to možda ću da pričam drugi put o tome. Uglavnom sam upoznao posle toga lika, tog majstora i ovaj, dok sam se tetovirao kod njega, išao sam 3 puta i svaki put smo malo pričali ovo ono, ja sam njemu rekao da sam čuo da on traži nekoga učenika ovo ono, da ja volim da crtam i da crtam dobro od malena i kaže on meni, aj pokaži da vidim, ovaj, donesi neku mapu, neki 10-20 crteža, da vidim ja da to procijenim. Od kad sam dao otkaz u onoj robotskoj firmi, znači ja sam samo bio kući i crtao. Pun gas, crtanje, znači da napravim neku lijepu mapicu, da imam šta pokazat, ono kao best of, znaš. I ovaj, kad je on to pogledao, on je rekao, ujebote, pa znači ovo ti je vrhunac, znači more. Dođi jedan tag na probu da radiš, došao sam, tam sam malo crtao, tam vam nešto sam gledao, tam ono, uvijek treba puno da pitaš, kao da si zainteresovan, da on vidi da ti to stvarno hoćeš i naravno moraš biti od sebe sam ovaj, kako se kaže, siguran u sam sebe, samo pouzdanje. I to je kod mene znači zračilo do Tokija.
I et, posle bilo kao ono, ja pa znaš imam još neke druge, ovo ono moram pogledat, ja sam znao, ah, nemo tom ništa, uzet ćeš ti mene svako. I tak je i bilo. Znači uzeo mene, primio je, to je bila kao neka školica, nešto ono, nije bila baš ono škola, što sjediš ono, ima učiteljica i vi vas dvadestero i... Nego je samo bilo ono praktično, znači u radnji si tu i učiš od majstora. Kako je on naučio, tak je on učio mene. To je ukupno trajalo 3 godine, et, i u prvoj godini znači sam pravio piercinge, bušio sam ono rupice i tak to, to sam naučio brzo, to da bi njemu barem pravio neki plus nož. I crto sam, sve za njega sam crto ja. I to je njemu bilo cool i meni je bilo mnogo interesantno, naučio sam to desinfekcije i sve ono oko tetoviranja da napravi mašinicu, kako to funkcioniše i sve to tam vam. U drugoj godini sam napokon mogao da donesem svoje žrtve, da tetoviram, da testiram, da probam. Znači uvijek mi je govorio, ne vrijedi ništa da učiš na onu svinjsku kožu ili na banane ili na ranđe. Jer tako učiš samo nešto pogrešno. Najbolje od početka na čoveka. Prva moja žrtva je bila moja majka. Evo ovdje vidite sliku od moje prve tetovaže. Kad sam radio, znači 2010. 28. septembra. Vidite kakvi sam bio. Sladak i mršav, 30 kilo, znači pravi pizzajzlak. A glej sad, međet. Majci sam rekao, ti sme rodila, zato moraš sad ti prvo. Je, došla je, urodili smo ovaj znak. To smo mi Popovići, naša ona slova, sve kao u jednom, kao simbol. I to sam joj stavio tu na plečku. I ovaj, nije ispalo loše, dan danas se vidi. Dobro je, dobro je. Drugu tetovažu sam radio Čaletu, isti taj znak. Treću sam radio sam sebi. To je bio ovako neki mali kineski znak, što isto kaže zmija. Zmija, zato što sam u kineskom horoskopu. Zmija, gujurna. Od kad sam tetovirao sam sebe, nekako sam imao osjećaj da su sve ostale dobro ispadale. Posle brata jednog pa drugog. Posle sam počeo tako društvo, znači svi su znali, svi su imali povjerenje u mene, znali su da dobro crtam i zato su i dolazili, ono kao na početku bile prve 5-6 tetovaže gratis i ko neće doći onda kad je gratis nešto, jarane. I posle ono kao za 50 franaka, pa posle za 100 i sve ono dalje neke malo sitnice i to dok je on vidio da mnogo brzo učim, znaš. Posle sam mogao i na klijente, on mi je dao te svoje klijente, nove klijente što su dolazili i ja sam noći radio već punom parom, ali nisam zarađivao ništa. Zarađivao sam neku sitnicu, šta je beše 500 franaka u prvoj godini, 700 u drugoj. I to mi je nekako posle počelo da smeta, pošto ja sam se izučio i ja sam ovaj tetovirao, znači napravim njemu 2000 franaka na dan, lupam sad. I šta ja dobijem od toga 700 u mjesecu? Pa to nije ništa. Pričao sam s njim o tome i rekao sam da bi želio da imam barem neki procenat, neku proviziju, nešto. I onda je bilo kao, ok, na početku ćeš dobiti kao 2,5%, posle 5% i u trećoj godini na kraju 7,5%. Ajde, barem nešto. Hteo sam da naučim to kako treba. I da skupim malo neki krug klijenata. Kad sam završio i treću godinu tu, ja sam krenuo u vojsku i tamo sam blejio pola godine, ali sam dolazio svaki vikend ipak da tetoviram ono kao na crno. Ovdje kod nas kao tetovažer, kad radiš kod nekog, znači dobijaš uvijek 50%, 50% uvijek njemu. I tak to funkcioniše. Morao sam potpisat to za budućnost ako sam htio da ostanem da radim. Posle vojske kad sam završio, kad sam se vratio da radim opet normalno, kao normalan radnik, imali smo tad isto jednog učenika, ja sam primijetio da se njemu to ne sviđa baš nekako ono što sam sad ja tamo fiks.
Zato što su sve više i više klijenti njegovi počeli da dolaze kod mene, zato što im se svidio moj rod, što sam bio simpatičan lik možda. Bio sam mrša, seksi boj. I tako onda, sa vremenom, sve me nešto kao zajebavo, ono, kao dođe pred klijentom, ono, e, šta radiš to, nisam te ja tako naučio. A to je moj stil, ja radim kako znam, hoću ja da se malo, ono, napredujem nekako, da probam neke nove stvari, ovo, ono. I tako, ono, pravio me loše pred ljudima i tako to, nije mi se to baš svidlo, ono, i nisam mogu da spavam danima, noćima, znači, nikako, insomnija živa. Ali sam ja bio mnogo pametan u to vrijeme i počeo sam, ono, kao neke klijente, neki naši ljudi pretežno, da im kažem, dođi ti kod mene. Ovaj, kući sam napravio svoj studio i tako polako sam uzimao sebi klijente, ono, dok sam imao neki svoj fin krugić. Znao sam sa tim majstorom onda da ne mogu više zajedno i zato sam počeo, ono, kući malo privatno, na crno. Jebi ga, štaš, ko da smo naši ljudi, je. Novu radnju je trebao da otvori i ja da ostanem u staroj radnji i da čuvam ja ove učenike, da ih učim i tamo vamo. I onda sam mu rekao, hoću najmanje 10% više. Pošto je to mnogo više rada i znači ovaj, ne sviđam se više tako, znači svaki put ja radim, on sjedi ono noge na stolu i zarađuje svaki put pola od mene. Ja se pitam, pa šta mi to treba, evo te, rekao, daj ti meni 60%, znači najmanje 10. Kaj je on meni, ma kaki to, nemo tog ništa, nisi to sebi zaslužio, ovo ono, daću ti 2,5. Šta bolan reče, kaki 2,5, evo te, otkud ti taj glupi broj, što ne reče 3,7. I evo te, ništa, posla si, ja sam uzio ključ, bacio sam njemu i rekao sam čao, znači bolje je da idem da radim sam svoj biznis, dobijam 200% plus, umjesto ko tebe za nekih 2,5. Ma čao! Sve je nekako imalo smisla, znači što sam već kao unaprijed počeo da uzimam klijente, da dovodim kući da radim. Znači čim sam mu dao otkaz, bacio ključ, ja sam odmah mogao po gasu. Znači imao sam klijente, ja sam radio 7 dana, čak i nedjelju i ponedjeljak, što sam sad inače slobodan. Radio sam. I baš je bilo dobro pošto sam mogao i u Facebook da pravim reklame za sebe, da otvorim Darko Tattoo. I znači baš je bilo divno i svi su bili srećni za mene i dolazili su i ekstra top. I et, sad sam ovdje u mome studiju, u mome Laden, već 6. godina od kad sam ovdje. Otprilike 10 godina sam već u tom biznesu, eto 28. septembra pravim jubileum, onaj 10-godišnji, bit će možda malo neka party, možda neke domaćice, rakijice, tam malo muzike, ono džih, nije džiha, nego džuska. I eto, tak je to bilo kod mene, znači ako hoćete da postanete tetovažer, prvo, znači, trebate znat crtat. Znači, crtajte svaki dan po nešto i tak možete naučit kako treba. Jel treba da ima malo fantazije, ono, možeš ti aj sad i štampaš neku sliku, imaš linije, vučeš linije. Tattoo studio svako može otvoriti, svako može uzeti neku radnicu, prodavnicu, neku malu i napisati tattoo studio. Da li će to posle da ide, da bude uspješno ili ne, to je onda sasvim druga priča. Ako imate tu želju, znači najbolje napravite neku mapu sa nekih 10-20 slika i idete od tetovažera do tetovažera. Dok nađete nekog majstora što vam paše, koji bi vas to naučio. Tak sam ja radio, ne znam kako inače rade. Ima i u YouTube svakakih tutorial što ljudi mogu sami da nauče. Ima i takvi dosta talenata što uzmu kao materijal, kupe sebi i počnu malo tetovirat, cvrljat, malo unakazivat ljude kući. Al šta znam? Uvijek je bolje da naučiš od nekog profesionalca kako to funkcioniše i pogotovo i za biznes. Jer ako si samostalan, nije to lako, znači ima dosta plus i minus. Naprimjer, ako ne radim, ne dobijam ništa.
dobro, sad zbog korone dobio sam nešto od grada, to me baš začudilo, mnogo sam bio zadovoljan, mislio sam bit će manje, ali je taman. Jet, ljudi dragi, to je to za danas. Jesam vas udavio pričajući, ja šta? Ako je neko od vas gledao ovo sad od početka do kraja, svaka vam čast. Nemojte zaboraviti subscribe, like i komentaršite nešto, ono, šta velite vi o tome svemu. Ako vam treba pomoć, ako hoćete vi da tetovirate, da postanete tetovažer, da se osamostalite, znači, pišite mi slobodno, tu sam ja, ako vam treba neki tip ili neki trik ili neki savjet, eto. Javite se slobodno. Ništa. Adios muchachos. Viđamo se. Jotna bola ne bio videra sarmice. Juuu. Malo da se naravnim oko ljudi sarmice. Top. Naravno ništa bez mladog Luka.